prati malo cijene nekretnina na Balkanu, jer mi je to uvijek zanimljivo. Beograd je prek noći postao skuplji nego Zagreb. Tako je, znači, tako je. Beograd, još uđem neki dan u Beograd, je onak veliki, kao onak ogroman, da, kao billboard, cena kvadrata već od 3000 evra. Ja si mislim, pa super, pa nije od 5, jebote. Tako ono. Je, tako je. Ja sam baš gledao u čuđenju Split, pa onda i Zagreb, kako je to pre 5-6-7 godina krenulo na gore. Ali sad je uplivala dobra količina Rusa u Beograd. E, to sam baš mislio. Jučer me žena pita, moja, zašto je to tako, jer smo nešto komentirali. Ja kažem, mislim da su došli Rusi ili Ukrajinci, tako veća je količina. Pa ne, pazi, Rusi imaju sankcije u EU, a nemaju kod nas. Isuse, pa da. U tome je fora. Pa, imamo mi Ukrajince, ali kod nas su Rusi hit. Imamo sad po dva Rusa u osnovnoj školi, u svakom odeljenju. Daj ne seri. Dobro, ne u svakom, ali ono, ajde da ne bude, neću da, ne da stanem iza ovoga totalno, to je meni neko rekao. Ja to nisam proverio, ali ima logike, zar ne? Ima logike, došla ta deca, moraju, ne mogu tamo da uče školu. Normalno. Tako da, da, ima sve više Rusa i onda pre svega najam stanova, to je otišlo i za 100%. U centru Beograda. Pazi ti koliko je to, znači dogodi se rat na drugom dijelu kugle zemaljske, da, mislim, ajmo reći, nije, ali ajmo reći, i ti sad si iznajmio stan, i buras dođe ti ovaj tvoj najmodavac i kaže, gle, od sad ti nije toliko nego duplo više jer mogu ga iznajmiti. Preko 10 slučajeva u neposrednoj mojoj okolini znam da je tako, da. I šta ljudi onda rade? Ništa, traži dalje, iseli se.